Nas dve jedno drugo imitiramo. A kako to ide kad ti imitiraš Jelenu, ćeš malo uživo da čujem? Pa, znaš što, ali uopšte nije lako imitirati Jelenu, zato što je Jelena ipak i ženska koja je atraktivna i koja je fenomenalno izgleda i zgodna i dobar pevač i u svakom pogledu. Tako da je meni bilo jako teško prvo da otpevam njenu pesmu, a večeras kako ću da je imitiram, vidjet ćemo. Šta je tebi najspecifičnije kad ti kažem stoja? Mislim, sad vi zamišljate Jelenu Karleušu, a samo slušajte glas. Evo, malo, nije. Hoće on. Nastavit ćemo ovako razgovor. Da. Odlična pevačica, velika zvezda, što ona za mene naravno nije rekla. Ipak Jelena Karleuša je naravno veća zvezda, ali ovo, i stoja nije loša. A reći mi šta je tipično za nju? Šalu na stranu, stoja je super devojka. Mnogo je volim, velika zvezda, puno hitova, super pevačica, bit će super. Šta mogu drugo već da žalim te? Te glas. Evo, malo, nije. Hoće on. Nastavit ćemo ovako razgovor. Da. Odlična pevačica, velika zvezda, što ona za mene naravno nije rekla. Ipak Jelena Karleuša je naravno veća zvezda, ali ovo, i stoja nije loša. A reći mi šta je tipično za nju? Šalu na stranu, stoja je super devojka, mnogo je volim. Nas dve jedno drugo imitiramo. A kako to ide kad ti imitiraš Jelenu, ćeš malo uživo da čujem? Pa, znaš što, ali uopšte nije lako imitirati Jelenu, zato što je Jelena... Teško prvo da otpevam njenu pesmu, a večeras kako ću da je imitiram, vidjet ćemo. Šta je tebi najspecifičnije kad ti kažem stoja? Mislim, sad vi zamišljate Jelenu Karleušu, a samo slušajte. Ipak i ženska koja je atraktivna i koja je fenomenalno izgleda i zgodna i dobar pevač i u svakom pogledu, tako da je meni bilo jako teško.